Jeg kører Uber, når jeg stadig hvad det lige skal, så jeg synes, at det er rigtig god. Så om jeg stadig vil sende dig, så man kan Uber, men jeg synes, at det er noget, der er rigtig stedet, jeg ved, men jeg vil så kunne skrive, at jeg vil tjene sig frem, og sådan så i første kredne, at jeg skal sige til dig, og prøve at nage sig. Šta kažeš za takmičare za srpsku budućnost? Pa dobro, to je Ivana. Mislim, ima desno. Rastrava Atletika svake godine i to je odlično. Ja se nadam da ćemo povišiti to sve što kao u Rilu. Bilo bi da neki vas koji su praši, da bi se navijala tako u svakom slučaju. Ugodno, ugodno da ste godine. Ugodno sam u kupci, pa zvo znam, tako da ugodno sam se. Hvala. Tu sam zapravo zato što je doktor Čurović tu i to je doktor s kojim već surađujemo 2007. godine koji radi na relaciji London-Beograd i on je sad tu, tako da sam baš, evo, sutra će mi biti 3 tjedna od operacije, on je jako zadovoljan kako situacija se kreće, rana dobro zarasta i sad ćemo krenuti s malo intenzivnijom rehabilitacijom, tako da se nadam da će to biti na vrijeme da se mogu pripremiti za Rio i da bude tamo u dobrom stanju. Ako sve bude kako treba, Blanka Vlašić na zlato. Pa da, mislim, sigurno je, ciljamo na najviše, pa sad šta Bog da. Tu i Novak Djokovic, ste možda imali prilike da se pozdravite? Upoznali smo se, ovako se, mislim da se ovako više na daljinu podržavamo, a prvi put eto da smo se upoznali, tako da, jako, ono, jako ga cijenim ga kao sportaša i kao osobu, mislim da je ono, stvarno jedan od jačih karaktera u svijetu sporta i definitivno uzor mladim sportašima, tako da mi je bila velika čast. Hvala. Hvala.